Ne može. Pa ali Mina, ti si želela prsten za 18. rođendan. Ćuti sad možda i... A dobro, to sam se možda izgubila prsten. Da bi glavna pesma na svadbi išla, idi kući maloletnici. Ko je tu mlad, Jacksone? Si ti mlad za ženitbu ili ona za udaju? Ja za ženitbu, ona je taman za udaju. Dobro, onda razmisli još jedan put. Razmisli. Hvala. Hvala tebi. Hvala.